Šta je ta buka, vrat? Ja, vrće, da nije voda možda. Ajde vidim. Što nisam? Ja. Šta? Šta je ovo? Druga faza drveta, treća koja je. Nije ovo Evo ih i trešnje, jaj. Šta? To su trešnje, a? Torch flower seeds. Šta je to? Semenke. To je za grickanje. Semenke. Ma kak je za grickanje, ej, poginut ćeš ako ga pipneš. I pozdrav svima ljudi, ja sam Nešto Player, kao što vidite danas. Danas se nešto čudo događa. Ja sam u krvu intro. Osveta ogromnog drveta. Vidite skeleton. Gdje si ti, Jove? Vidimo ogromno drvo. Gle ovo. Možeš... Stani malo. Like i subscribe, ljudi. Ajde, vidimo ogromno drvo. Gdje si ti? Stani, treba na neko mračno mjesto. Mračno mjesto? Šta pričaš ti? Da vidim šta rade ovi. Šta je ovo? Torch flower seeds i pitcher pod. Uzmi sve, ne znam šta je, uzmi. Posadi. Ne, to su biljke ogromnog drveta. To su njuškali, viš da njuškaju. Nazvat ću ih njuškale. Ne, njuškali, kako nazvat? Njuškavici. Sniferi. To je na engleskom. Jao, brate, dalje mi ovaj kokos u ustima. Si vidio? Nešto novo. Jesam. Novo? Možeš misliti video. Jao, isto. Ima ogromno drvo. Šta je ovaj torch flower ne radi? Pa treba da narasti. Pa narasti, jel mi treba flinting steel možda? Ma ne, treba ti bone meal. Črpod. Jao. Ovo je meni sve novo. Pa novo, vrati, meni. To... Šta? Joe! Gdje si ti nesuo? Vidi ovo ogromno drvo. Nešto... Šta ogromno drvo? Smetnje pravi. Gle koliko je. Vidi se trešnja. Ma stani, Ogromna trešnja je postala. To je... Tako izgleda stvarno. Ovo je sve kao bila faze. O tome je pričao naučnik. Jesu to lampe, stani. Lampe, a? Nije da dođem ovdje na noć. To su trešnje. Možda će nešto specijalno se dogodi kada dođemo na noć. Ajde. Ima sad mi... Ajde. Aha. Ajde ti tu malo prekini snimanje da ne gledaj ceo video. Ajde vidimo. Da li se desilo nešto specijalno? Ne sačekaj, Ja sam kokos. Ja nema sam opet da se plaćam. Jao, taj kokos, da? Šta je? Kako bi se ono glave, da sunce. Čuje se. Šta? Beži bre. Ovo nije dobro. Gledaš lišće što pada. Prelepo. Prelepo. Pa glavo! Pa glave, šta je ovo? Čuje se nešto ui, nešto. Sad. Šta? Jaa. Dobro, ovo nisam očekivao. Ljudi, ostavite like i subscribe. Vi kako izgledamo čudno, vrati. Da, mene je drvo mnogo promijenilo. Čekaj, ti ovo netherite ili diamond? Diamond. Izgleda kao netherite. Prekrivenom diamond. Da. Dobro, idemo. Vidi, a u sredini sam ljubičast, to je možda trešanje. U sredini nam pantalona, vidiš? Da. A gore je crno i na pantalonama crno. Na patikama je... A ja sam zlatan, Zlatan. Zlatko. A gledao, čitava planeta je ovaka.
Pa da. I šta su oni sniferi? Ne znam. Ja, Neke pa nove ne znam, biljke, evo nećemo ih. morati da poselimo, ja. Creeper! Creeper! Pa dobro, bre, beži, dođi vamo, pusti Creeper, daj da spavam. Umreću. Ja, vidim. Čitamo krdo. Ja, brate, toliko su glasni i ne mogu da prođu pored njih. Mislim da ćemo na kraju morati u gulaš. Spavaj. Ne se... Pogođen za strelom, boli me. Moram izvadim. Izvadio sam. Ne, pa nema ti strele više, niđe. Izvadio sam. A vidi, našao sam ovo pitcher pod. Ja sam zasadio tu pored, desno. Evo gledaj. Desno. I kako je? Ja, šargarepa. Nije šargarepa. To je cvek, nekako se... Repa. Ovo je repa, a? Što? Opa. Izvadi semenke. Da. Kad je ovo gotovo? Okej, ljudi. Znači, nevjerojatno šta. Ljudi, to je to šučog videa. Mi se vidimo u sljedećem. Ostavite like, subscribe. Ogromno drvo se osvijetilo. Ma beži bre, mora se selimo. I ostala još treća faza, sve da bude trešnje, mora da smislimo nešto. To je to sliče ovog videa, ostavite like. Jo, ne znam ime čovjeka je. Aj, zdravo, daj, ostavite like, subscribe, kažeš po 10 put, aj, zdravo. Ćao. Mm.